Dobar dan, dragi moji prijatelji. Evo, tiže nam polako nova godina, praznici. A mi u poslu. Gdje je ovo? Šta je Oliver ovdje radio? Joj, druži. To ti radi kao neke mekike, nešto, znaš? Aha. To nešto tamo vozimo barle i pšenici, onda dobijamo taj kao maltu. Aljak. Dobijete gotov proizvod. Pa taj malta, da, pa se on meša sa krompirom i dobija se hrana za svinje. Krompirom? E, do kurca. Šta je? Nemo, tragovi ne valja. Što? Nešto. Ha? Meni ne valja, aj provjeri tebi jel valja tragovi. Tu gdje sam ja počeo. Ne vadi. Pa ne vidim. Ne valja, ne valja. Jebeš. Tu i ovako nema ništa koga jebe. Nestaje nešto. Ne, sad je okej to, ali ne valja tragovi, nažalost. Pa ne znam. Pa što ovako, bog te mas... Ovo stvarno ide ovako 12 na sat. A? Rano... Ne znam, nisam vozio taj valjak, ne znam. 12 ide, dobri. A dobro, ajde. Da li će to sad neći trago ime ili neće pitanje? Hoće, ali neće trago biti povaljan. Hoće. Ne brinem. Ja znam da u singlu hoće, tako sad ne znam ovdje. A da. Nešto, onda dojdem da uzem onaj malčer, a? Malčer, brate, prvo limu baci. A, da. Onda iz malčera je da to nestane. Naravno. Biga. Lepo su radili ovo Eurotraku. Šta kaže? Lepo su radili ovo Eurotraku. Šta? Jesu, ali mnogo para. Pa Beograd, na primjer. A znam. Aj nisu, šta su radili nešto malo oko Lukije Beograd i to je to, ništa. Pa imaju ovo tamo, onaj Zemun. A vidio sam. Ima onaj put mare gdje sam je vozio kugom. Naš do kraja tamo, kod groblja, pa levo. Gdje je Oliver sad ostavio Valtru? Aj nek mi neko kaže. Kod mene je Valtr. Prekonfiguriš na kači na fenda. Ne treba biti ši uske gume. Mnogo para, ali malo gradova. Znaš, tako mala mapa za 17 evra, druži. Pa izvini, mislim. Znaš, Eurotrack ceo neko šta... Base game neko šta toliko. Da. Kad je na popustu košta 5 evra. Zumeš? Da. A ja treba dam 17, ne dam, iz principa ne dam. Mrš. Kad bude na akciji, to je prvi put da sam udario na princip, baš ne dam, baš su bezobrazni, ono, drkaju, ne, sad kao, niste kupili Rusiju jer nas je sjebo rad, e sad ćete ja platiti, ovo, ma važi, znaš kada ćete platiti, nikad. Vrlo sam nezadovoljan sa njihovim, cenovnikom, pretrali su, brate. Jezda, mi kupujemo sve, ali da dam baš tolke pare, ne, to... Ja neću da dajem. Jebe, mene Jukić kaže, eto, za Mercedes imaš 100.000 evra, druže, a za ovo nemaš. Pa nije, druže, princip, samo princip.
Da, razumem te. Jer radi se o 17 eur, radi se o preterivanju, brate, znaš, to je to. Da. Tu su moje lude noći. Ja moram ići do šopa, oh fuck. Ako ne radiš ništa, idi, brate. Koliver si postao, jebo ga držao, piču. Eto, moj narod, i mi smo se bacili u valjanje, povaljamo ovo. Posle idemo dalje. Posle ako hoćeš. Tek sad kreću igranke. Večerašnja epizoda, to jest epizoda koja će biti uveče u 8 sati, dobit ćete jedan poklon. Vidjet ćete o kom poklonu se radi. Mislim, vidjet ćete. Nešto da krenemo, pitanje su teksture, tako da... Dobit ćete uputstvo za instalaciju. Opa, izvinjavam se, kako da instalirate. I da ih koristite. Red je da podelimo nešto sa vama. Tako da, možda dam i neki mali mod, vidjet ću malu mašinu. I eto, to je to. Gdje ode ti? Halo? Ko? Ti jebote država. U šop. Ko je mora u šop? Kreć, nema kreća kući. Pa druže, nisi ti Oliver radi, šta je to? Koji ćeš ti da koristiš posle? Čega? Teksture. Rade se nove za nas. To je ono što je stavio na face? Jeste. O, to je vrhunski. To može moj kompjuter? Može, što ne bi mogao. Doterivaš kući limu, a? Pa ja šta? Nemam kući ništa. Ja bi to... Treba ti toliko lime jebati. Pa neki ima. I zašto sam iz Pančeva? Prema mom selu. Jel piše tabla? Pa, Pančevo je pisalo sad, ali da li će pisati moje selo, ne znam. Idem prema Vršcu. Evo, ne, odmah Vršac, ej jebi ga. Mare, ja nisam platio toliko, znaš. Zbog Davida. E, moj ati.
A tebi je Steam registrovan na drugu zemlju? Da. Upola manje sam platio. Kad se zaljubiš... Znaš? Ja ću toliko platiti. Kad bude bilo popust. Od tada bih izlazi iz vršca, to je to. Šta si to platio, 10 eura? 9. A gdje tebi, na Argentinu ili na... Na Tursku. Da, da, da. Argentina je još jeftinije, znaš? Stvarno? Da, ne znam kako, i zašto je to tako. A, ovi daj ti ideju... Što je Marković to jeftinije tako u Argentini, Tursku? Šta je to? Pa ne znam, možda porezi. Ne znam. I ja se pitam isto. Ne znam, nije mi jasno. Ne bu znal, brate. Pa ne znam. David zna odgovor na to pitanje. Pre nego ja i ti. Džab džaba tamo cene u Argentini, ono mislim, na Steamu, tako. Ne znam zašto to i kako to funkcioniše. Pa ne znam. Topli dol zna bolje. Topli dol, David. Ovo je knjišo brže. Pa ja ne znam. Nije. Mislite uvijek ovako išao 15, da je to to, a? Da, da. Dobro. Jednom kad se... Pa di ćeo malo brzima, vidite šta. Evo. Do sad. Ide ovo okej. Pa ide, ide. On je malo spor kad se diže, to je smaranje. Ma ne dižem nikako. Baš sporo radi. Što dižeš pa ne treba dižeš u valjanju? Samo okolo. To nemam pojma, ja sam. Ma ne, u valjanju ne dižeš ništa. Možeš ti valjak? Da. Stvarno? Da. Koliki? 3 metra. Nosić. 23. Nosić. Koliko je težak? Eto, ne znam. I moraš da valjaš? Ne mora. Ti posao vodi? Da, da. Ti povalio? Da. Eto, vidiš da mora. Posljedan čovjek, ej. Još samo oranje. A kombajn? Šta? Ko imaš kombajn? Aksiona, bre. A da, zaboravio. Da, s gusenicama zaboravio sam.
Dobro je. Če da stvarno sad kupuješ neki kombajn ti, Adi? Stvarno, stvarno ili? Da, u stvarnom životu ćeš kupovati neki kombajn nekad. Ne. Što? Ne treba mi. Isplatim se, brate. Pa valjda ćeš uzimati još zemlje, majku ujeme. Neću. Eno, ljudi počinju da daju na godine svoju zemlju. Čovjek koji se cijel život bavio poljoprivredom. Dao je sve. I ono što je radio na godine i svoju. Koliko to para? Pa 300 evra lanac. Puta 40 evra. Se isplati to? Ne. Po toj ceni ne. Koliko je cena na žitarica, ne. A ti što tu proizvodiš te žitarice, to proizvodiš sve za prodaju? Da, a to ja imam svoje zemlje, ja ne radim na godine ništa. Dobro, ti ništa ne uzimaš za sebe? Imam na lageru. Ne trošiš ništa to? Trošim, kad nemam više para, prodam. Ne to, nego da li hraniš nešto sa time? Da, ostavim kući, hranim svinje, kokoške. Napriš, ono, prekrop, znaš. Da, znam šta je to. Ova godina je bilo izuzetno loša. Ne po prinosu, nego po cenama. I cene su za 20 dinara po kilogramu manje nego prošle godine. A prošle godine je bio rod dva puta manji. I bolje si živio prošle godine nego ove. Znaš. Možda oni to namjerno rade? Tako, pa namjerno rade, ali ovaj čovjek što je dao zemlju na godine, stvarno imao dobru mehanizaciju. I čuo sam da su mu jako bile. Da su mu? Loše njive, loše rađene, loše obrađivo njive, znaš. Aha. A što je to loše radio? Prva stvar, nije prskao na vreme. Znači, ako ne prskaš na vreme, džaba ti. Ne možeš ti da prskaš korov kad je nikao i kad je već gore tvrd, razumeš? I debeo. Da, to nema efekta. Kao u igrici, kad prskaš veliki korov, on ti ostane uvek. Nema šanse da splahne dole, nikad. Ne, ostane, da. E, tako ti je u realnom životu. Ono, kad dođe mali korov, tad moraš da ga prskaš. Da, tako i u farmingu, poprskaš mali, on nestane, a čim je veliki, on ostane crno na njivi. Isto, apsolutno, znači viders, isto, znači međuredna obrada, ako ne radiš, gotovo. Gotovo. Misliš da on to nije radio? Izađe ti trava i biljka ne može, sama biljka ne može da izraste od te trave. Od korova, da, od trave. Od korova. Sirak, korov, šta god, ne može. Ne može da napreduje biljka, možda dođe kiše koliko hoćeš, možda ti da prskaš posle. Istina, al džabe. Moraš neke operacije moraš da radiš na vreme. Da, jasno. Setva, prskanje i međuredna obrada. Razumeš? Da. Sve ima redosled. Naravno kad ti vreme dozvoli. Znači čim uhvatiš prvu priliku ti mora da ideš. E sad je vreme zajebano što non stop duva vetar, razumeš? I da odeš na njivu u dva popodne, tebi duva vetar. Ako komšija ima drugu kulturu, najebo si. Mora da se povučeš od njega dve, tri vrste, ali opet tebi te dve, tri vrste ostane nepoprskane, pa izađe tebi korov. Razumeš? Ili da odeš da prskaš u 4 ujutru, ili u 8 uveče, kad nema vetra. Da. Sišao ti da prskaš sad uveče? Jesam. Ne uveče, ne, ujutru idem. Napunim prskalicu noću, mislim tu sam dok se puni, idem ujutru u 4. Da, zbog vetra. Pa da. Znači, jako je zajebano, znaš. A to je... A šta je se desilo s onim ludakom što ti mi pričao što ima GPS što tebi sjebe? E, pa sad treba da vadim geometra. Sad, za to nivu. Pa problem je što taj lik, kako da ti objasnim, kad seje, sad ovi majstori, naš vele majstori što radi zemlju, mislim on je klinac, ali ima autopilot pa radi što hoće, znaš. Pa seje na jednu stranu,
Znači krene od tačke A, B sa jedne strane i C do mene, na primjer. A ne stoji njiva, nije kocka. Znaš, njena njiva nije idealna kocka. Da, naravno. Moraš da imaš, u tvojoj njivi moraš da imaš špiceve. To što imaš u njivi. Razumiješ? Da. I onda on seje na jednu stranu i njaš, njemu je njiva ravna, a meni ispadnu špicevi. Razumeš? Znači moraš da seješ okolo, dva puta okolo, onda seji ti na jednu stranu i te špiceve ubaci u svoju njivu, ne kod mene ili kod drugog. Razumeš? A kako si to rešio? Pa vadiš geometra. Ne, nego znači, kad on poseje. Ja sam već posejao kukuruz, a on je preko mene posejao suncokret. Razumeš? Ali on, kad je kosio, on je morao da kosi samo suncokret, nije mogao imao i kukuruz, razumeš? Tako da mora da se vadi geometar, da se stave panjevi, u putu, ja uglavnom stavljam sajle, znaš, u putu. I imam na telefonu mi metal detektor i znam gdje je međa. Pa će onda dođe sa svojom navigacijom, uzmi lepo tačke gdje su i to je to. Ako si pošten, platiš geometra po pola, ako nisi, onda platiš to što si posejao i to je to. Tako uglavnom ide. Znači, boriš se za svoj komad zemlje, a? Pa ne, ja nisam gladan zbog jedne ili dve vrste, razumiješ? Ali ne možeš tako. Moj tata godinama radi tu zemlju i zna kako je, sad dođeš ti koje si 2002. godište i znaš bolje. Razumiješ? Pa i to jeste, već. U toj njivi, znači to kad su vadili geometri, oni stariji, postoji nam, na primjer, kod neke njive neki kamen, gdje je neki geometar obeležio. I znaš da ti je tu tačka. E sad ti samo, znaš, seješ na jednu stranu, pa pomeriš sve i na kraju špicevi, znaš, dođu kod nekog levog tamo, tvoji špicevi. Ne može, znači svaka njiva mora minimum jedan špic da ima. Ili dva, zavisi kako je kocka, razumeš? Pa dobro, vidi, ti ćeš istarati to na kraju, taj geometar neće biti jeftin, mislim. Pa 100 evra je geometar. Za jednu parcelu 100 evra. I to malo, brate. A samo ta ti je problem, pa nije. No? Ali jebi ga, ajde, šta da radiš? Šta da radiš, ništa. Samo ti ta tabla problem jedna, a? Da, samo ta jedna. A velika ti ta tabla, ili? Pa nije velika, vidio si, nemam ja velike parcele, to je nešto preko lanca, preko jednog jutra. Ali opet, što bi ostavio, razumiješ? Ne kažem, možda sam i ja kriv. Ali problem je što on dođe i sprema i zatrpa meni šanac. Naprimjer, ako ja orem i ispadne tu šanac da napravim, ja znam na proleće da mi je tu međa, razumiješ? Da. E on dođe sa velikim spremačem i zatrpa, jer hoće da mu bude idealno ravno. E jebi ga, kako onda ja da znam? Znaš, ja ne kažem, možda sam i ja pogrešio, ali pre bih rekao da nisam. Zato što je tata bio na njivi kad sam sejao i rekao mi ovdje uđeš, ovdje izađeš, važi. Razumeš? Ja što? Dobro, bori se, brate, za svoje, šta ćeš, nema to. Marković, u koji ćemo malče do sam? Osamnaest ide na sat ovaj. Ovaj ide 12. A? Koliko ide taj? 18. Njega uzmem. Njega on je. Dobar. Jeste. Boga mi naravno, mi se polako približavamo ovome kratkom. Završimo s ovim valjanjem, posle smo mirni. Mislim, posle ide prskanje, ide ovo, ide ono, bit će posle... dosta, tako da...
prihrana na prskanje, da završimo s kanolom sad. Ja samo moram da im daću da sejem dve ili tri njive, to jedino još nisam odlučio. Kanola lepo baca, lepo daje, znaš, lepa cena. To se isplati. Treba nam, imamo za prodaju svašta, tako da. Ne ide nam nigde, tako da sve pare dolaze. Kako je spokojno ovo valjanje, brate, znači nevjerovatno. I Adi ima valjak. Adi, 27 metara, da. I Adi ima 27 metara valjak, spokoj nekad valja. Da. Voleš da valjaš, Adi? Ne. Smora? Smora. Setva, prskanje, to najbrže ide. Tu nema preklapanja, nema ništa, tu ide ko... A gdje ti je trimble, čoveče? Nema, još uvek, bit će. A neće trimble, bit će ona kineska plio. To je 7.500 € i dobijem povraćaj 50%. Ne mogu još da se upustim u to. Bit će za godinu, dve. Nadam se. Koliko košta? 7.500. Jebote sunce. Pa to je jedno od kvalitetnih. Znači to je bukvalno kopija trimbla. Koliko košta onda trimbla, jebote? 15.000 €. Po mašini. Da, i ovo ti je 7.500 po mašini. Po traktoru, mislim. To. Ti malo mnogo. Pa nije, druži. Jeste, a to ti je za ceo život. Znači to kupiš, to ti je za cijel život. Ako prodaš traktor, to skineš, staviš u drugi traktor koji kupiš. A nemaš ažuriranje nekih mapa i to plaćanje? Ima. To ti sve oni ažuriraju. Za džabe ili plaćaš? Za džabe. Ti plaćaš samo signal, RTK signal godišnji. A sad jebem li ga, ovo što hoću ja je 100 € godišnji. To i plaćaš internet karticu mesečno, ono. Ma da, to znam. Telenor ili MTS, ne znam, 700-800 dinara. Zbog signala. Da, zbog interneta mi moj internet radi, jel šta? Da. I imaš mogućnost, na primjer, ako ti je opština digitalizovana, ova opština Pančevo nije, ali na primjer ono tamo Bavanište i Kovin jeste, ne znam kako, a ovo naša nije. Dobiješ uz kupljenu tu navigaciju od 7.500 gratis 10 parcela iz katastra automatski sa tačkama ti ubacuju. Jebac. Da. I to je okej. Okay. To je super. O. Koliko ti imaš parcela? 37-8. Jaj, ti Andriću, šta radimo, jedemo govno ovde, druže. Bote, leb. Treba nas... Da, si vidio kakve su. Čovjek ima 37 parcela, brate. E, moj bro. Šta imam ja? Šta imam ja? Golfa, peticu, trulog. I saksiju koja... Prazno, crkla mi biljka. E, moj ti. A čovjek ima 37 parcela. Ja bre, nemam bre 37 stavki u frižideru bre, sad da odem da otvorim bre. Daj Božda imam 7 stavki. Ali imaš u zamrzivaču. Ako ne računam ono Nikšić ko što mu istekao rok prošle godine. Ali imaš u zamrzivaču. Ali ga ne piješ. U zamrzivaču 7 možda imam. 30 mi fali. 37 parcela, bok te jebao. E, moj Marković, pa ti vidi. A ti imaš onu parcelu ispred dvorišta, ono malo izbetonirano i to ti je to. Pa je, to je to. E, moj ti.
tu ne možda posadiš ništa. Už kaktus jedino posadiš. Kaktus. I blitva. Se mačke bodu na njega i to je to. Tako je. Čuti, dobro je, manje zadržavanje. Dobro je to tako. Jeste, jeste. Evropo, Evropo. Duže prašina ovaj malčar, bož sačuvaj. Pa da, viš ti kako to piči, samo gas. Nema kiš. Amo gasić, to je malčar. Opa, evo ja sam u kratkom na sjetvi. Mrljam se ovdje na kratkom. Da završimo, narode, to idemo dalje. Kao što sam rekao malo pre, večeras nova epizoda. Epizoda u kojoj će biti neki poklončić. Vidjet ćete i sami teksturice, neki moda, male mašine. Vidjet ću to još. To još ćemo da vidimo. Koliko imamo, nemamo kvadi, jebi ga sad, ali dobro. Jebote, nemam 37 parcela bre na farmingu, a ne. Da, jebote. A ovo, brate. Da, šta mi je... Vero mi, ja bi najviše volio da imam velikih, ali nema. A, vama moćnicima i sve. A kad sabere sve to, Adi, koliko je to? Hm? O, prebate, taktor, jebote, država. Kad sabere sve to, koliko je to? Pa ima 40 hektara. Malo manje. Ja nemam 4 ara, a ne 40 hektara, bog te masu. 4 kvadrata nemam, ne imaš kući plac. 4 kvadrata nemam, to nije moje, druži. Ali zato imaš garniseru. Pusti garniseru. Šta pusti? Kolika ti je najveća njiva? 13 jutara. 6-7 hektara. I šta seješ tu? Tu će da bude kukuruz. Sad? Da. Šta je bilo prošle godine? Kukuruz. 2 godine kukuruz za redu. I onda? A što? Suncokret. Onda bi trebalo da ide... Žito. Suncokret. Pa onda žito. Ja sejem žito u suncokretu, taniram, znaš. Svake četvrte godine suncokret. Zbog plodoreve. Pratiš to? Mora da pratiš ako hoćeš da imaš nešto. Znaš, kad je meni tata pričao, naprimjer pre 30 godina, skoro niko nije sejao pšenicu. User joined your channel. Dobro. Znači svi su seli samo kukuruz i suncokret. Gde ste, momci? E, a sad ako ne seš pšenicu, džabe. Večer. Dobro večer. Pa nema tu isplativosti nikakve. Pa u posljednjih par godina ti kažem pravo, nema. Ali se je neko kod tebe tamo barley? Da. Ja sem, to je ječan. I ti to seš? Da. What? Pa ovat, nisam vidio, možda neko seje tu po Vojvodini, zbog koji ima farmu konja i tako to, okej. Okay. To samo za konje ide, a? Pa ne znam, to uglavnom, to je za hranu. Što više jesi, one jesi. Ovasi, šta je to ovat? Pa, ja mislim da je to zob. Zob. Ili zob. Zob, pa, to da. Je zob. Soju ti ne seš, Adi? Ne, ovdje u mom predelu Vojvodine se soja ne seje. Tek posle mog sela seju. Što? Soja se seje tamo gdje ima puno vode. Aha.
Ja sam mislio ste vi podeljeni ko neki karteli, pa ono kao neko ne sme, neko sme. Pa da, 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 to. Ne može zemlja da podnese to. Naprimjer, repicu ovdje u mom selu seju, ali jako, jako retko. Znači, bukvalno one njive koje su najdalje pa su najlošije. Tu ide repica. Što? A druga sela ovdje, iza mene prema Vršcu, seju repicu ko ludi, obogatili su se ljudi, evo te. Zato što im je slabija zemlja. Pa uspeva. Ali, na primjer, evo ovo ko je posio repicu ove godine na vreme, možda je izvuko jedan deo. A ko je seo kasnije, evo oru. Ta repica je dobra kad izađe ona, ono što mi imamo u farmingu, oil seed radish. To je da. Ista biljka. To je zelena masa što izađe posle, posle repice. Onda to zaoreš. I to da, je da, kao, da, kao mineralno đubrivo. I to se radi. Da. Ovo je seed rashid. Pa, tako izgleda ta zelena masa posle repice. Sad, kako se to zove, oil seed radish kod nas, pojma nemam da ti kažem. Ali isto izgleda. Ono, zeleno, tufnasto, ono, mala, sitna biljka, ono. Ko kupus. Da. Zaoreš i to je to. Da. Ja, zemlja voli. Ovim se radiš. Ja sam to htio da ostavim posle žita, znaš, izađe opet onaj korov i da zaore, međutim ne može se ore pa sam morao da pruskam ponovo. Nije bilo kiše. Da. Znaš, kažem ti to, pravila postoje, ali ne možeš se držiš pravila, to sve zavisi od vremena, znaš. Gledaš u nebo? Pa, na primjer, ja, moj čalek, on voli da radi, sad kad sejemo pšenicu ili ječam, on voli prvo to da baci đubrivo, pa da zaore, pa da spremi, pa da sejemo. Razumeš? Znači, sva ova moguća obrada, da bi to sve bilo lepo. Ove godine ne možeš tako. Bilo je tvrdo, ne možeš. Znači moraš da taniraš jedan put, da baciš đubrivo, da potaniraš drugi put i da seješ direktno. Da, kapiram. Znači sve ti zavisi od kako ti je vreme. Da, vreme diktira, ovaj, definitivno vreme sve diktira. Evo sad slušam neke priče, da, šta si seo tako rano, naš, izaći će biljka brzo pa će da je uhvati bolest i tamo vamo. Baš neko nije počeo da seje pšenicu kod nas. Pa dobro, ja rekao, ja sam je posio, pa šta bude, vidim ljudi seju. Počeli odavno i sulja tamo što rade po 500 hektara i mile gazda, već seju. Pa ako će i njima da bude loše, bit će i meni. Razumeš? Dobro, oni seju, imaju mnogo od nas. Pa, ali moraju da krenu ranije da seju, o tako? Da bi stigli da završi, da. Optimalan rok setve ti od 20. oktobra pa nadalje, pšenice. Do kad najkasnije možeš da sadiš pšenicu? Pa možeš i do novembra, ali... Ne može. Ne smije da ti uhvati mraz. Znaš, što je kasnije poseješ, to ti kasnije dolazi. Pa i to, znaš. E sad opet tu postoje drugi faktori. Ona, na primjer, od ovih toplota brzo će da izniknu. Pa vero, vrlo je moguće da je može neke bolesti da je navataju. Ili ne mora da znači. Ili, na primjer, zimi nema snega. A ona da. Voli da bude pokrivena snegom. Jeste. Ako je minus, a ona je pokrivena snegom, njoj neće faliti ništa. Ništa, a da. Ona je iznikla, a bude minus, već je sjebo. Nisi ti nju sjebo, nego ti je već umanjen prinos. Da, da, jeste, zato što sneg drži dole, toplotu drži sve, da. Evo narode, to je to za sad. Pričajte vadovi slobodno. Pozdravljam vas i vidimo se u sljedećoj epizodi večeras u 8 sati na isto mjesto.